Sanja je stekla popularnost upravo po učešću u Zadruzi, a najveću pažnju je izazvala njena veza sa Jovanom Tomić-Matorom. Sanja Stanković viđena je danas ispred zgrade Pink televizije. Ova činjenica podgrela je sumnju da je Sanja jedna od zadrugarki koje ćemo imati prilike da gledamo u Eliti 8. Inače, Sanja je stekla popularnost upravo po učešću u Zadruzi, a najveću pažnju je izazvala njena veza sa Jovanom Tomić-Matorom, koja je bila obeležena skandalima. Željko Mitrović danas je u svoj kabinet primio Stefana Karića, te je najavio njegov povratak na velelepnoj imanju Šimanovcima. Karić je 2 godine proveo u Zadruzi, a sada je najavio specijalnu sezonu. To je samo jedan od stvari koje sam spremio za novu sezonu. Očekujem da će po svim svojim aspektima biti spektakularno. Stefane, neka ti je sa srećom, poručio je Željko Mitrović. Hvala veliki šefe, 3. put ulazim u Zadrugu, tačnije sada Elitu. Očekujem nešto do sada, nisam tamo doživeo, dodao je Karić.